Pošto sam učestvovao u dosta snimanja ovog filma dok je Toša bio sa mnom, ja sam ga doživljavala drugačije. Međutim, kad sam ga videla na platnu, to je bilo nešto sasvim drugo. Čak i za mene je izgledalo kao nešto novo. Znači, nešto što maltene prvi put vidim. I što je interesantno, to je da mi je jako brzo prošao film. Znači, jako, čak i ne znam koliko minuta je, koliko je trajalo sat vremena ili sat i više. Meni je to jako, jako brzo prošlo. I čudno je da i drugi put kad sam ga pogledala, znači isto to se dogodilo. Znači da je baš ono što će ljudima, što će ih zanimati, što će im proći vreme brzo gledajući to što smo uradili svi zajedno. Pa jeste, mislim, to su ljudi sa kojima smo mi radili, to su ljudi sa kojima smo se mi družili, to su ljudi koji su radili za Tošu, za taj svetski pazar ili tržište, i to su ljudi koji su ga najbolje doživljavali, mislim, pošto nisu bili toliko blisko vezani sa njim kao i ja godinama, i neverovatno koliko su se zbližili u takvom kratkom roku, i to se i vidi u filmu, i to je ono što je baš zanimljivo. Jeste, baš tako, mislim, neverovatna je priča, znači, ja sam strahovito puno verovala u Tošu, ja sam u principu znala šta on može i koliko može, i sa tom verom sam ja sama otišla za London i preko nekih svojih poznanika i prijatelja došla do određenih ljudi i sastanak je trajao 10 minuta. Shvatila sam da imaju hiljade i hiljade ljudi koji dolaze sa nekim CD-ovima. Ja sam donela, znači, samo miks onoga što je Toša bio na Balkanu i što je radio. I u kratkim crtama sam im objasnila šta je to što dečko može i što posjeduje i ko je on u stvari. I sama prekinula sastanak i rekla, kad pogledate CD, pretpostavljam da ćete me sami zvati. Tako da prvo im je bilo jako čudno da neko dođe i za 5 minuta kaže šta ima i ode. Obično je bilo to, valjda, pogledajte pa... Ja sam im ostavila telefon hotela i rekla sam, sigurno sam da ćete me pozvati, i zaista, valjda je to bila provokacija da oni to pogledaju, i zaista su me pozvali posle određenog vremena i videli smo se isti taj dan. Tako da, posle toga, naravno, Toša je došla sa mnom i onda su svi kvaliteti njegovi došli do izražaja. U stvari, dopijem se odmah. Da, bili su nekoliko producenta. Znači, mi smo prvo, znači, uzeli management za čitav svet. Znači, to je bio Brian Taylor i Richard, je zaista menadžer koji je radio, ne znam, 300 najvećih zvezdi, koji ima dosta iskustva, tako da smo mi krenuli od menadžmenta. Ja sam znala da je menadžment uvek taj koji dolazi do produkcijskih kuća, do producenata, na osnovu onoga što sam ja radila. Znači, tih 6-7 godina, to što je moj prvi projekat i zadnji. Tako da, otprilike sam po instinktu svom, kako bi se ja ponašala, tako i razmišljala i ispostavila se da je to tačno. Znači, onda je menadžment našao producente za koje je mislio da su dobri na osnovu, znači, onoga što Toša peva. I imali smo listu producenata koji i šta su oni radili, i onda smo izabrali da se vidimo s Andy Wrightom, sa Wayne Hectorom. Brown Livingston se još jedan, basista Tine Turner, inače isto jako, jako cenjen producent. Sa njim smo isto radili 2 pesme koje, nažalost, su trebale zadnje da budu. Tako da se taj projekat nikad u stvari nije ostvario. To što je otpevušio neki demo, inače smo trebali da imamo i od njega 2 pesme. Tako da, eto, mislim, mi smo od menadžmenta dobili u stvari ono što su oni smatrali da to što zaslužuje, i ono što je najinteresantnije da sami producenti su, znači, ekskluzivci izdavačkih kuća. A sistem je sasvim drugačiji nego kod nas. Ako vi imate dobrog producenta, to vam je garancija za produkcijsku kuću. Jer produkcijska kuća obično zna rad svog producenta, i to je ono što smo mi imali čak i izbor u tom momentu. Mogli smo da pregovaramo sa Univerzalom, mogli smo da pregovaramo sa Sonijem, sa BMG.
Znači, imali smo producenti iz nekoliko kuća, tako da smo mogli, znači, bilo gde da imamo otvorena vrata. Antoča je inače jako pun respekta prema ljudima koji su uspešni. Znači, u startu pokazuje ogroman respekt i izuzetno povučen dok ne oseti energiju, znači, koja... Sa Andijem su zaista imali super energiju i to što se jako, jako opustio. Čak mislim da i Andij mu je dao mogućnost, jako mu bio to što simpatičan i ono što možda drugima ne bi dozvoljavao, njemu jeste, čak mu je to i bilo simpatično. Zato što mi nismo znali pravila, mislim, u Engleskoj, ili to što je sve vreme bio sa mnom i ja sam bila i producent, i izdavač, i menadžer. I... Znači, ja sam bila sve pet firmi u jednoj, znači, i mi nismo imali nekog iskustva što se toga tiče, tako da nismo ni znali pravila. I to je bilo jako simpatično. Oni su to shvatili i onda su nam tolerisali, čak im je to bilo jako simpatično. Pa, kad sam ja počela da tražim, znači, za to da radim taj svetski album ili taj svetski projekat, ja sam znala da treba da obezbedim menadžment Toši koji je dostojan jednog projekta. Ja sam znala koliko ja mogu. Mislim, za mene je Balkan bio ono što sam sebe isprobala. A međutim, dalje nisam ni htela da se usudim, niti sam htela da rizikujem. Tako da, i jako se Toša jako, jako bunio na to i sećam se, pre 2-3 godine u Americi nije hteo da potpiše ugovor sa Sonijem. Mi smo imali ugovor 2004. u Njujorku i sastanak sa Sonijem. Međutim, pošto to što je trebao da ima kompletno drugi menadžment... To znači bez vas? Da, bez mene. To što nije hteo da potpiše taj ugovor, iako sam ja želao da ga potpiše. Tako da je ovde situacija bila drugačija, pošto smo i mi bili sa menadžmentom, znači delimično partneri, I mi smo ulagali novac kao i oni. Onda je faktički, ja sam bila personalni menadžer Toši, a ostalo bi radila izdavačka kuća, producenti i ostalo, što se razlikovalo ono što sam ja radila ovde. Svesno sam išla u to i to sam i rekla u emisiji. Ako volimo nekog, trebamo da ga pustimo da ode ili da mu damo šansu da uradi nešto više. Mislim, meni je bilo sasvim dovoljno da budem Tošin personalni menadžment i više zbog neke njegove sigurnosti, jer je sa mnom proveo, mislim, ono, od 21. godine i naviku na mene i znao je da ću ja uvijek da zaštitim njega na bilo koji način i da mu dam dobar savjet. I nisam se trudila da zadržim sve konce u svojim rukama, niti sam želela. Prvenstveno mi je bilo bitno njegova karijera i bila bi jako srećna da sedim u publici i da ga gledam. Za mene je u tom momentu bilo sasvim dovoljno. Da, to je ono što je Toša shvatio vremenom, da bliski ljudi ili prijatelji, Toša iako je izuzetno bio vezan za familiju, familija je bila odličan kritičar. I on je shvatio da naša uloga najbližih ljudi kojeg izuzetno voli, koji su u stanju čak i da ga puste da ode, kao i što je njegova porodica bila bez njega, naravno, kao što sam ja žela da on uspije, da mu ne bude menadžer, shvatio da postoje ljudi koji ga voli, koji mu govori istinu. Znači, zašto je shvatio to? Zato što mi smo ti koji mu kažemo šta nije dobro. Svi ostali tapšu, sve super, sve lepo, a mi smo imali taj zadatak koji je bio najsuroviji. Znači, da mu kažeš u momentu istinu. Tako da, to je shvatio, to je voleo. Nekad ga to ono izluđivalo, ali na kraju, uvek kad bi razmislio, shvatio, vidite da je to prava stvar i da je to ono što mu je potrebno. Ne, ja se nisam bavila muzikom, ja sam živjela u inostranstvu i imala dosta dobrih prijatelja, znači, u tom nekom svetu. Tako da su dosta mojih prijatelja iz... kao moja kuma koja je Bilja Krstić, Bistrik band, etno, da, ja sam joj kuma. I ona me zamolila da par stvari uradim za nju u Grčkoj, pošto sam imala mogućnosti da... Dobar mi je prijatelj bio direktor V2 ili bivšeg Virgina.
još neki ljudi da joj pomognemo oko izdavanja albuma. Tako da sam ja tu na taj način krenula. Jednostavno ono, da čisto zamolim prijatelje za uslugu. Goran Bregović, koji isto moj dobar drug, ono, jedan ili dva koncerta sam usređivala, tako da, eto, ja sam se kretala u tom svetu bez da sam radila to. I pošto sam već izdala svoju kumu za Vitu, imala jednu makedonska pesma na albumu koja je trebala dozvolu da je etno pesma makedonska. Ja sam otišla u Skoplje da uzmem to i to je bio. Sasvim slučajno mi je neko na ovoj priču o Toši i ne znam, bio je petak, ja sam malo da ostanem dva dana. Kad sam upoznala Tošu, bilo mi je, mislim, ono, toliko jedno predivno stvorenje i išla sam da poznam njegove roditelje i eto, tu je krenulo nešto. Moja želja da nešto uradim za njega. A posle toga, naravno, pošto niko nije znao, ja se nisam bavila tim poslom, bila je jaka provokacija da ja to nikad neću moći da uradim, da to... Tako da je to bio dovoljno veliki izazov za mene da eto, sa oprobam u nečemu novom, pošto sam volila da eksperimentišem inače. A kažem, kasnije, naravno, ta moja vezanost za Toša je učinila svoje, da više projekat nije bio projekat, bilo je više od toga. I eto, nešto novo. I nisam razmišljala, znate, kad znate neki posao dobro, onda idete po nekom tom putu kako svi to rade. Međutim, kad ga ne poznate uopšte, onda sami napravite svoj neki biznis plan koji je... I ispostavilo se da je to okej. Ne, nisam ja ponudio. Mislim, tu je bilo nešto, on je, nije imao kompaniju, nije radio ni sa kim. Neki ugovor njegov je završio nekoliko meseci pre toga i nije znao odakle da krene, mislim, tako. I kroz razgovor ja sam ga pozvala, pošto zaista sam odlična sa Fivosom u Grčkoj, najvećim kompozitorom grčkim, Manolis Vlahos, koji je jedan od najboljih producenata. To su moji bili bliski prijatelji. Ili, na primjer, George Levendis, koji je producent Whitney Houston, inače iz Grčke i ta trenutno je boravio tamo godinu dana, tako da to su bili ljudi koji su bili moji prijatelji van svih poslova i zašto, eto, bio mi jako simpatičan i pozvala sam ga da mu pomognem na neki način. Znači, to je bila prva stvar koja mi je bila onako. E, kasnije se ispostavilo da ako nekom kreneš da pomažeš nešto, a onda ga ostaviš na tom početku, ništa nisi uradio, kao da mu nisi pomogao. Čak mislim da je to veći greh nekom dati šansu, a onda ne biti to za njega. Eto, iz tog razloga sam ja ostala i počela da radim taj posao. Ja i Toša čak nismo imali ni ugovore i nikakve, znači ja mislim da sam ja jedina, sećam se, nikad neću da zaboravim taj sastanak u Njujorku sa Sonijem, kad me njihov advokat pitao koliko ja tražim da bi raskinula ugovor sa Tošom i kad sam mu ja rekla da ja nemam ugovor sa njim i da nemam šta da raskinem, znači bilo je šokantno za njih. To je bilo ono kao šta se događa. Ja nikad nisam, uvek sam govorila da svi ljudi ako imaju nešto bolje ili ako su nesrećni u nekoj vezi poslovnoj, bilo kakvoj, da taj posao ne može da funkcioniše, da će da odu kad tad. Znači, zašto bi ja nekog vezivala za nešto što znam da ne može da funkcioniše? Tako da smo mi gradili taj... Jako je bitno za umetnika da nema obavezu, da on sad mora da radi to što vi kažete, zato što ima ugovor. To što nije bio momak koji je volao stegu, bio je umetnik koji je volao freedom, slobodu. I ja sam mu uvek davala, ali se tako postavilo, pošto nikad nije hteo da ulazi u neke detalje, pošto je to funkcionisalo dobro. Znači, od početka je to krenulo i ono što je najbitnije, ono, ako bi mu rekla nešto ili obećala, ja sam to uradila. Znači, nekad i kad je bilo to maltene jako teško, ja sam ga uradila zato što sam obećala. Znači, jako je bitan odnos da se poštuje ono što kažemo jedan drugom. I tako smo funkcionisali, mada je Toša jako brzo učio, znači, izuzetno je bio dobar učenik. Znači, znao je tačno da prikupi sve informacije, znači, i ono, i posle nekog perioda shvatim da on u stvari sve to zaista i zna, bez obzira što nije bio u nečemu
sudjelovao. Tako da je to bilo dobro. Kažem, uvek je znao da ono što kažem, da će tako da bude, i njegova pitanja pred koncert bi uvek bilo, reci me, će da bude puno ili ne. Ako bi mu rekla da, znao je da će biti da. Pa ja i to što zaista nismo imali ni jedan, znači imali smo tu sreću da nismo imali ni jednu krizu, čak ni jednu krizu u poslovnoj saradnji. Iako moram da kažem kako je njegova karijera rasla, da je sve više bilo pritiska sa strane. On je baš izbjegavao da o tome ili da pokaže uopšte, ali često puta je umeo da se iznervire, kao, ma šta me sad svi svojate ili šta, gde su bili kad... Tako da ja sam znala da on ponekad ima baš pritisak, da mu neko servirao ili nudio nešto više ili bolje. On je smatrao da nije mu potrebno ni više ni bolje. Tako da nismo imali neke, pogotovo što je znao da u momentu kad bude potrebno, da ću ja da ga pustim da ode, ako bude potrebno. Znači, nikad neće zaboraviti kad su mu nudili biznis za svetsku karijeru, pre nego što smo mi počeli karijeru, odnosno tek smo je počinjali, da na tom sastanku je pozvao mene. I rekao, znaš, nešto mi nude, idemo na tom sastanku. Mislim, bila je vrlo neprijatna situacija, pošto su bili ljudi koji su uponuli da rade s njima, a on je rekao, ok, ako imam uslove koje imam i sa mojom menadžerkom, ono će biti moja personalni menadžer, a evo, ovo su naši uslovi. Naravno, ljudi su ustali i rekli, ovi uslovi nisu poslovni, ovo... Tako da, kažem, nisu imali šanse da razbiju tu energiju i nikad nismo imali neki ozbiljan problem. Pa ne, ja bih samo dodala da ako dvoje ljudi zaista ne nađu zajednički jezik, ne može da funkcioniš i ne može da ide sve tako gore. Mislim, naša tošina karijera je zaista išla jednom brzinom koju čak i ja nisam mogla da pratim. Često sam znala da kažem, molim te malo, ne mogu da te pratim. Dok je ranije bilo da on prati mene, vrlo brzo situacija se dogodila da ja moram da pratim njega. Što je u menadžmentu vrlo nenormalna slika. Znači, u onom momentu kad bi ga pokazali negde, kad bi bio na nekom mestu, naravno bilo bitno na kom mestu je, onda bi to išlo tolikom brzinom da sam ja morala da radim duplo. I onda često sam htjela da znala da kažem da počinjem da budem pomalo stara, da trčim za njim. I onda se često on smeje da će da mi obezbedi ko će da me pazi i čuva, pošto sam puno, da se ne trošim puno. Eto tako, mislim, to je.